Ko ti je dao papuče te? Marko. Ti sam Marko. Dao ti je? Pa, nije mi dao, pa, ono, pozajmi, zato što su meni pukli moje jabuke. Pa su lepe. Isto, pa isto kao tvoje, brate. Mislim, isti i broj čak. Isto, ne osjeća, mislim, broj. Koji broj ćeš ti? 44. Nike. Zavisi od modela. Zavisi od modela. Zavisi od proizvođača. Isto i ja, više ovo mi je malo velike, veće ovo, 45-46. Odgovara mi sunce, jer ja na suncu ne mogu dugo da budem. Šta mu? Idem da se čustim u bazi malo. Bar noge malo. Ajde, vidimo se. Oroze, možeš ti da sam nešto da pokučim? Hoću, to sam i mislio. Šta si ti skonto sinoć po priče? Pa te vrat, skonto sam da si... Iskreno mi reci. Šta? A? Direktno. E, ovako. Znaš zbog čega? Iznošenjem Đedovića i Tare nekih stvari. Đedović je iznao to? Da, Đedovića. U priči gdje sam ja provalio, sam skonto da je Ivana, sećaš se onda kad smo se mi svađali pre 5 meseci. Dobro. Kad je pričala, imam ja još da kažem te stvari. Znaš ono, da je ona to njemu rekla. Nevezano za moj njen odnos, da je nešto bilo, nego za stvari, kad je ona meni govorila da mene štite, sećaš se, ja nemam pitanja, ja nemam, jel razumeš? Da, ali ovo je bilo pre tome. Da, pre to bilo, a posle je Tara iste te stvari rekla. Iste stvari, još gore. Ne, ali pre bilo sinoć, pre si ti jebo mater, razumeš? Ne, kad je Tara iznela. Kad je Tara iznala. Ma Tara ništa nije iznala. Jeste bre, rekla je Tara... Neću spominjao sad ovdje. Znam što je rekao. Dobro, ti kažem da si ti pre skočio i pre si rekao da su neke osobe zaslužile vama tamo i... Nisam tad mislio uopšte. Tad nisam bre spomenuo nju. Viš kako ispade druže da sam ja zaljubljen u Ivanu, da vamo... Ma bre, mene ne interesuje što ispada. Ispada ovo... Ja znam da ja tebe nikada u životu... A da li ti misliš da sam ja na tebe aludirao? Nešto, bilo šta sad. Si na mene, sad nisi na mene, ali aludirao si sa Milicom kad je bilo. Ma nisam aludirao zbog tebe, znaš da, koji je odnos bio? Šta je bilo izjavljeno? Zbog toga sam joj postavio pitanje. Pa zamislite, ja postavio pitanje da tebe... A nije bilo za to sad... Ja me kapiraš kako je, ali ja ti kažem opet, nema veze, ajde. Da, tu... Rekao si, izletelo ti možda šta si rekao i ispalo je da sam ja... Razumeš tebi priču, ko kad bi ja sad se s nekim posuđao i počeo da pričam o tebi, neki stvar. Ja tebe tu nisam spomenuo, niti se ti meni ikad rekao. A jebi ga, Jaki. A dobro, pa nismo sad... Samo ti kažem da nisam, jednostavno sam, ono, nisam očekivao. Neke stvari, ako se dogovorimo ti i ja nešto, onda... Koji jebe sve, kapiraš ako se ti ja dogovorim? Ja kapiram šta ti meni pričaš, ali mora i mene da kapira neko, bar malo. Jebi ga, ja ti pričam za naše stvari, ti mi pričaš za... Ne, kapiram ja šta ti meni pričaš. Ja znam da tebi nije lako. Niko ne kaže da tebi je lako. Mene je ta tema još ubila još prije 2 nedelje kad je počelo ono da ja govorim da to me je... Zato što je to taka budalaština da me to najviše pogodilo, je to iskreno ti kažem. Najviše, od tada ide, samo se spominje. Znam, ali ako si ti rekao da to nema veze, zato kapiraš? Ali drugi to nameću. Ali koga boli kurac ako ti i ja imamo nešto naše, kapiraš? Da, to si upravo. Mogu da pričaju šta god hoće. Pa
Pa sutra ide izađu neki i onda ti ustaneš i kažeš ime, ja reću ti ja šta ima na polju, ovo, ne, nešto redno. Ne, to sam htio da... ne to u vezi toga, veruj brate, da, da ti kažem, Stefane. Ti znaš neke stvari, ja znam neke stvari. Da, ali radilo se o tome što to uopšte nisam očekivao da će da mi pričaju. Znaš da ja u nekim da stvarima, ja ne kažem da sam... Ispo, korektno. Ne to, nego ali, ne želim da mi pričaju neke sad, stvari koje ne mogu da verujem da mi pričaju. Sad da izađu neki klipovi, nemam pojma nija šta, i mene ne bi dotaklo ništa to, razumeš? Ništa, brate, zato što sam ja jednostavno znam neke stvari, ja znam isto neke stvari. Ja sam rekao, ja sam bio tu za tebe uvek, ja ću biti ja tu za tebe uvek. I ja ću biti za tebe. Nikada nećeš od mene osetiti bilo kakve neke, ne znam, nijam, brate. Zamisli da ja pričam, jebaću je usta, u zube ću je jebati, pa na koga ćeš da misliš nego na Maju, kapiraš? Ma bre, pričaj šta hoćeš. Pa ne radi se o tome, brate, nego se radi šta je mene izdavirao. Kažem samo kako to ispada. Ja znam da mi izdavirao. U drugim svađama, i onda ja tu sedim kao mental, brate, popišan. Ne želim... šta se sam ja treba da ustanem kao da se jer ti ja svađamo, da se tu... Kao neki dva degenerika, zbog koga ti? Jeste. Kao što sam ja odlučio ovde da budem cava i pička od prvog dana i sam sebi krojim ovde neke stvari da bi meni bile lakše, da bi ja, da ne bi imao neke ovde situacije katastrofalne, tako i ti trebaš da neke stvari, svi krojimo sebi ovde kako će vam biti. Da će vam biti dobro ili loše. Ja mislim da je tako. Šta te snađi, tebi? Ma da, brate, šta mi se dešava, brate, sa svih strana, brate. S kojih strana? Samo s Majom imaš problem. Ti samo s Majom imaš problem. Sa mnom nemaš problem, nema šta te snađi. Kakav problem sa tobom, brate? Sa Ivanom nemaš problem, nema šta te snađi. Znači, kogod da šta pita ili bilo šta vezano za nas, to shvati da ti to nije problem. Nikakav. Ni to te ništa ne snalazi. Šta ti malo prezorica dolazi, bre, piča mi... Priča se kako sam ja zaljubljen u Ivanu, a koristi Maju za paravan, druže. Pa šta ti briga? Zamisli ti, te pričaju pod te budalaštine. Šta se pričaju, pa ja još je. Mene je pogađaju takve stvari. Meni ne smije. Mene takve stvari pogađaju. Ti ja ne možemo da se dogovorimo, ovde niko onda ne može se dogovoriti, ni zašto. Pravo si. Ja bar tako mislim. Vrat, ja nam budi za živo, znaš? Viš ti šta pričaš? Kažem ti da ne mogu da izdržim ovaj pritisak sa svih strana. Ne mogu da izdržim pritisak. Majke. Teško mi je. Teško mi je, veruj.
ja mislim da... Opet sam možeš taj pritisak da otvoriš, da ne sediš tamo gde sediš, da jednostavno neke stvari... A, brate, mnogo teško mi je, brate, baš mi je teško. Odlipoludio sam, shvataš da... Ja verujem da si ti imao veće mnogo problema u životu. Ma, veruj mi da sam odlijepio. Odlijepio sam, osjećam kad se svađam, to sve, takav sam. Kratak taj fitilj mi ode u kurac, onda skrenem ovako, ne znam ni šta pričam. Poludio sam načisto. Znaš, mnogo mi je teško. Ako pričaš, samo će ti biti još teže. Znam, ali iskreno ti kažem. Iskreno ti kažem da mi je mnogo teško. Evo te, ovdje smo 8,5 mjeseci čak. Teško mi, ne spavam noćima. Razmišljam. Ubija me razmišljanje. Ne mogu da se oporavim. Ja jučer plačem kao, brate... Ja sam plako, mali. Da sam ja doživio da moram da se pravdam, da se izvinjam svom ocu i svojim prijateljima. Da... Kapiraš? Isto. Mene to ubija, brate. Ubija me. Što gledaj ovdje neke stvari... Ko zna šta će sve stizat? Ne ko zna, nego da razumeš šta će se praviti sad. Probaj da izdržimo, da ne komentarišemo ništa i to je to. Da normalno, da ne padaš, da ti nije pod neke provokacije drugih ljudi i to je to. Ne mogu, brate, otići večeras kući. Ma šta lupetaš? Ne mogu više. Šta lupetaš? Ne mogu, majke, ne mogu više. Ne mogu. Loše mi je, osjećam se, malo loše. Znaš ti kakvi ljudi su imali ovdje probleme, bre, čovjek? Džaba, meni je ovaj problem. Sve me snašlo sa svih strana i to je to.
Bolje da idem kući, da vidim krunu. I? Lepa, bit će mi bolje. Biće ti bolje? Veruj mi da hoće. Pa ja ne mogu da veram šta ti pričam. Majke mi moje. Samo ona može da me spasi, sad i niko više. Veruj mi da ne može niko. Znam sebe. Što, ja još kod drveta tražiš neki zadatak? A kak? Dobro ću pođe. Ja ću sam s tobom. A? A kak? Što mi se ne javlja bilo što. Ne mogu znati da samo ona može da me vrati u život, niko više drugi. Eto ti. Skrenuo sam totalno i ne znam kako da se vratim. Mogu da se vratim dok nju ne vidim. Ne mogu. Ja. Ne mogu, čoveče, vidiš. Šta oni gledaju, jebote živote, jebote, šta oni gledaju? Da me neko nabeđu da sam zaljubljen, da... Ne mogu da se izdignem. Možeš, da razmišljam pozitivnije. Ne mogu, moram, ne mogu. Rekao sam ti, samo mogu krunu da vidim. Samo me to može pomoći. Ništa više, znaš. Ništa više.
Idi se stučaj malo, dođi sebi, brate. Ne razmišljaj tako, razmišljaj pozitivno i to je to. Moraš sam da se izvodiš, nikud ne možeš ti pomoći. Da iz ove situacije izađeš, nikud ne možeš ti pomoći. Ako ti sam sebi ne pomoći. Šta ti pričam neke bajke? A znaš sam sve. Nisam oko sklopio, neće sam. Eto ti. Idi si istuširaj, brate, verujem. Idi si istuširaj, malo iskuliraj. Sve će ovo proći, vidi samo da, eto, više ne dolazim u ovakvu situaciju, ni ti, ni ja, ni sa moje, ni sa tvoje strane. Sa moje neće sigurno doći nikad u životu. A kakva situacija, brate? Pa evo, vidio si kakva situacija. Pa eto, u sekundi. Ne mogu ja te držim. Mene blam svega, majke mi blame, svega me blam. Boga mi. S mojih svađa, mojih rasprava, moje, svega me blam. Majke mi. To me jede. Pa mi će nešto ti pomoći ako odeš ovaj? Pa. Samo ćeš još gore sebi napraviš. Ništa dobro ti neće doneti. A brate, odlijepit ću. Nećeš odlijepiš. Hoću, verujem. Nećeš da odlijepiš ma još. Još 50 dana nećeš da odlijepiš da ga jebaš. Ma hoću. Pa dobro, ja ti već kažem. Sam odlijepio, nemam života u meni. Ja ti kažem da nema. Ti kažem da nećeš da odlijepiš. Sigurno. Opet ti kažem, mislim da si prošao gore stvari na životu. Ja mislim. Mislim da od nekih problema u životu ne treba pobeći. Nego ih prevazići i to je to. Ajde!
idi se istuširaj, dođiš malo sebi i batali te to razmišljenje. Glupo ti razmišljenje, iskreno ti kažem. Još 50 dana i to je to. Idi se istuširaj, poslušaj me, eto. Дети?